Šta je dobra knjiga i kako je odabrati? Šta se čita i koje naslove traži savremena čitalačka publika? Ovo su pitanja koje obično postavljamo povodom Dana knjige ili u ovom slučaju Noći knjige obeležene prošle nedelje u našem gradu. Obavezno je i pitanje koliko cena knjige utiče na kupovinu prilikom izbora omiljenog štiva. Kupujem na sajmu po nešto deci i ovako za poklon. Obično kupujem u zadnje vreme knjige, mada to je sad već sve malo manje, to je za nas sve skupo, tako da, nažalost, više čitamo ono što imamo, možda i po drugi put. Pa šta znam, neke romane, beletristiku domaću, Ćosić, Pekić, tako recimo. A u zadnje vreme Slava kupujem knjige. Uglavnom to su ovo izdanja koja su džepna, tako da, najnovije je od Vuka Draškovića. I vezano za tako. Savremeni tempo života doveo je do toga da smo danas, nažalost, kulturu zamenili zabavom, a znanje informisanjem o nekim oblastima, rekao je jedan od gostiju naše emisije. Knjiga je bila najlepši izum, vrh civilizacije na planeti Zemlji, dok nije imala veliku konkurenciju. Otkako je dobila veliku konkurenciju, to pisci neće da priznaju. Da. Knjiga gubi, evo, ove španske i turske serije mogu kompletno da prebrišu onu sentimentalnu književnost, beletristiku, a ne one sentimentalne romane. Da se uz gusnutom rasporedu svakodnevnice današnjeg čoveka definitivno teško može naći vremena za čitanje knjige, slaže se i literata Milan Nešić, koji dodaje da su penzionerski dani za ljubitelje pisane reči prilika da se vrate knjizi, ali upoznaju sa delom savremenih pisaca. Uz čitanje, sad se vraćam knjigama koje sam nekad čitao i nekim novim, ali ne znam koje su mi lepše. Da li mi je lepše Čehov i Thomas Mann, a pogotovo pripovetke, ja sam inače zaljubljen u pripovetke, zato to i radim. Kako bi vratili ljude pisanoj reči, danas su potrebne neobične ideje poput serije književnih večeri na Splavu, koje organizuje Randelj, ili iznajmljivanje bibliotečkih izdanja posetiocima koji odmaraju na štrandu. Dragan Kojić je čupo kosu, kaže, od tih tvojih ideja, ja nemam mira, stalno nešto smišljaš, pa rekao, Dragane, ponekad treba sanjati bezumno da bi se stvorilo nešto umno, ima da se nabave oni biciklovi od sladoleđija, oni triciklovi, i da ne stoje ove kugle sladoleda i onaj frižider okrugli, onaj kazan, da, nego da stoje knjige i da se dele narodu dok se sunča, ceo dan su tamo, uveče da vrate knjige i čitali su nešto lepo, lepo su kulturno proveli dan. Kod nas danas pisana dela nekih autora baš i nisu za čitanje, jer, kako Randelj ističe, liberalni kapitalizam treba da proda svoju robu ljudima koji ne smeju biti pametni i ne smeju imati slobodnog vremena. Povratak klasicima poput Ane Karenjine ili otkrivanje pisaca poput Erlenda Lua, zaključuju gosti emisije Pres Presek, svakako su dobra preporuka za one neodlučne sugrađane koji bi da se vrate ili možda tek otkriju svet između korica dobre knjige. Večeras sam saznala nešto što nisam znala, a toliko se družimo i već toliko puta ste gostovali kod nas ovde na televiziji ove emisije, da je vaša prva knjiga zapravo bila o Šurbeku, je li tako? Stonoteniseru. O Stonoteniseru, da. Za one koji ne znaju ko je Dragutin Šurbek, je li tako? 84. godine na svetskom prvenstvu stonotenisu u Moskvi je promovisano pred 10.000 ljudi. U sportskoj hali pred početak finala. I to je slabo posto bilo. Inače, na promocijama nikad se ne skupi više od 50 ljudi, 100 eventualno, sem moje knjižene večeri u Pozorištu. Da, to je zanimljivo koliko ljudi ima, da. A ovo je bilo 10.000, ja sam se naravno odrezao, a imao sam 30 godina. Sad imam 60 i volim što imam 60, pa se tako ne uplašim. Da. To je zanimljivo, sad kad ste ovaj spomenuli koliko ljudi ima na promociji, ipak je ta lađa mala i nema mesta za sve, ja ne znam, da li ćete morati još jednu lađu da iznajmite do kraja leta, jer sinoć već nije bilo mesta, mnogi su i stajali dok da, je ovaj bilo lako za grijanje, neću da uvedim batu, naravno, ali ta izvikana imena sad tek dolazi Vladimir Pištalo sledećeg četvrtka, koji je najčitaniji naš pisac, Romano Nikoli Tesla je
prodat u 60.000 primjeraka, pa onda dolazi Mihajlo Pantić, najveći naš pripovedač, onda Vava Petković, Vladislav Gordić, muž, naš sugrađanin, i dolazi baš reprezentacija, Laslo Blašković, Laslo Vegel, najbolji poznavalac Novog Sada, istorije Novog Sada. Ja u stvari idem na taj duh Novog Sada, ne? Da. O kojem sam pričao, o Matici, o Riznici, o galeriji, tako da, to bih jako voleo. Neće biti gužva na brodu. Dolazi ovaj i vreme godišnjih odmora, pa možda će ljudi ipak otići negde da letuju, bez obzira na to što... Preporuku da ostanemo. Ali glavni što si od tome da smo knjigu ponudili tamo gde se niko ne nada. Glavni što se, da se probije taj neki gvozdeni okvir, da na književne večeri dođe 15-20 starijih ljudi koji dođu, nekad dođu samo zato što je besplatan ulaz. Ljudi koji bi inače, pa uglavnom, ili književni kritičari i profesori koji bi inače to pročitali da nije te promocije. I kao što smo mi pravili opozicione novine pre pada Miloševića i kupovali su te opozicione novine samo oni koji su mislili isto kao mi. Nikad niko u Leskovcu, Čačku i Užicama i na Zlatiboru nije kupio našu borbu i danas. Da. Tako da se ja mislio da li uopšte ima smisla to što mi radimo. Da, ne znam ni kako smo slušali slobu. Dobro, mislim, poređenje je pravo, ali nije korisno sad. Da, ali je zanimljivo to što ste rekli, u zatvorenom prostoru ovde je ipak mnogo prijatnije. Ipak malo pirisa tog Dunava o kojem ste da govorili. Ambijent da napravite u centru Novog Sada, da napravite ambijent kao na otvaranju Kanskog festivala, samo još fali crveni tepih. Otvrđava, izgleda kao Eiffelova kula, s tim što je korisnije od Eiffelove kule. Eiffelova kula je napravljena skalamerija samo da tamo stoji, a ovo je bilo nešto u funkciji da brani Evropu od Turaka. Zaista je ambijent da svako poželi da dođe sa suprugom, sa decu da dovede, ovo što sinoć kako su svirali Matini sinovi. Da, i vaši sinovi i sinoć, jeste, to je bio onako poseban upođaj. Dva profesora muzike. Pored ove lepih priča imali smo priliku i da uživamo u lepoj muzici. Da vam kažem za Matinu ovu knjigu i prethodnu. Prethodno više volim zato što je dokumentarnija i čak se i ja spominjem. Zato. Mi se družimo 40 godina i to baš jako i ja sve te ljude iz te knjige znam. Znam ih lično, koji su živi. Znao sam Batinog dedu, Dejku, Milana. Oni koji vam i dao ime. Znao sam roditelje, znam u sestru Dušicu koja je direktor biblioteke u Novom Kneževcu. Kod bata je sve na novi. On je rođen u Novom Bečeju, odrastao u Novom Miloševu, služio vojsku u Novom Mestu, završit će u Novom Sadu, sestra mu radi u Novom Miloševu. Radi u Novom Žedniku, kao nastavnik, da. Srpskog i hrvatskog jezika. Da, dva jezika su. Dva jezika su, da, vrlo različita. Da, ono što sam pre nego što ćemo ući u studio rekla, da kao da nam nedostaju lepe reči. Nekako u poslednje vreme, kao što je gospodin Randelj rekao, ajde neka to bude vezano za poslednjih 20 godina, kao da smo više navikli da slušamo ružne i grube reči. A ovo jeste zaista neka promena da ovih dana, zapravo svakog četvrtka, možemo da slušamo lepe reči. Ali možda smo vas prekinuli, ako ste nešto hteli da kažete. Ne, ništa, ovo je... O toj umetničkoj porodici, da. A, za decu, pa oni su završili obojica istu školu, istu osnovu, istu srednju muzičku, istu akademiju, isti ocek, kompozitori, obojica su ti masteri, kako se to sad zove, ono. Samo što ovaj stariji Nemanja ima više afiniteta prema tako, to mainstream muzici, tu neku sredinu i to, on se tu iskazuje i ima jedan neverovatno lep opus muzike na stihove Miloša Crnjanskog. To je zaista bio poseban doživljaj. A ja sam tu posebno ponosan što sam ga naučio da čita i da voli Miloša Crnjanskog i onda je počeo i da ga peva.
To je meni posebno bilo zanimljivo da sam možda prvi put u životu čula da neko komponuje na stihove Crnjanskog. Ne znam da li ima neka pesma Crnjanskog da on nije snimio. Da. I to nekoliko puta, neke remikse ili kako oni to sve zovu sad, neke su mi prelepe, ova mi je isto draga, ali meni su neke druge draže još, recimo Priča, verovatno najlepša ljubavna pesma u srpskom narodu, onda šta ja znam, Mizera, ova kako se zove, Nove senke i tako dalje. Nego sam samo iskoristim priliku da kažem, radeći u Dnevniku, nas dvojica, smo se i tada već bavili o knjigama, evo danas je, ili Noć je, Noć knjige, da. Pa i to spomenemo, i imali smo u tom delu Dnevnika koji se zvao deo o Dnevnik novine časopise i izdavanje knjiga. Prilika za uspostavljanje demokratije i pravne države Srbiji se ukazala 2000. godine, zašto su se stranke tada okupljene oko DOS-a borile, podsjeća Maršićanin. To je započeto, to je bila prilika da se takva Srbija gradi i izgradi. Jedno vreme to išlo dobrim smerom, dobrim pravcem i smerom. Danas, nažalost, Srbija je daleko od onoga zašto su se te stranke pre 15. godina zalagale i u čemu su uspele smenom Miloševićevog režima. Glavni uzrok zbog kojeg smo umesto u demokratskoj pravnoj državi završili u Srbiji kakva je danas leži u lošem karakteru većine političara koji su imali najznačajniju ulogu u političkom životu Srbije posle 2000. ocenjuje Maršićanin, izuzimajući Vojislava Koštunicu i Demokratsku stranku Srbije. Teza da će nas ispunjavanje standarda Evropske unije dovesti do demokratije kojoj težimo ne stoji, kao ni teza po kojima mi nismo u stanju da sami stvorimo demokratsku državu i da smo nesposobni samostalno da uspostavimo ekonomsku stabilnost, kaže Maršićanin i dodaje da je potrebno državu graditi na pozitivnim evropskim primjerima, ali prilagođenim našim uslovima i tradiciji. Slepim preslikavanjem golih zakona i propisa Evropske unije na tlo Srbije po mehanizmu mi ćemo dati kredite, daćemo nešto iz fonda Evropske unije da biste vi uredili oblast recimo pravosuđa, pa onda ćete angažovati naše eksperte, pa ćemo te pare za koje smo vas zadužili da damo našim ekspertima i da vi dobijete neke zakone koji su ovde u Srbiji neprimenjivi, nije dobar način. Evropu malo zanima bilo šta što ćemo mi učiniti, tvrdi Maršićanin, ukoliko to na neki način nije povezano sa njenim osnovnim ciljem, a to je priznavanje Kosova, što je po njegovom mišljenju i naš osnovni uslov za ulazak u Evropsku uniju. Da. Evropsku uniju, uzgred budi rečeno, uopšte ne interesuje kako je Srbija uređena, dobro ili loše. To nije njihov interes, ama baš uopšte ne interesuje. Njihov je interes samo da vi ispunite one zahteve koje su njima važni, a to je da priznate Kosovo i Metohiju. Da li će vas i kada primiti u Evropsku uniju, to je na dugom štapu i to nije njihov najpreči zadatak. Da. Narodna skupština kao mesto demokratskog dijaloga na kojem se po ustavu kontroliše izvršna vlast u zemlji jeste najznačajnija institucija koju je trebalo ojačati i unaprediti posle 2000. smatra Maršićanin i dodaje da se umesto toga ona godinama degradirala i pretvorila u mesto besmislenih političkih prepucavanja. Haotična politička situacija kod nas, zaključuje Maršićanin, u kojoj je teško odrediti koje su partije levice, a koje desnice ili centra, čini nezahvalnim prognoze budućih izbora. Građanima su, kako je rekao, u ovom trenutku potrebne državno i nacionalno odgovorne partije koje se zalažu za slobodnu, pravednu i demokratsku Srbiju. Kada ste govorili o tome da Evropsku uniju, odnosno države koje čine Evropsku uniju, ne zanima mnogo šta se dešava u Srbiji. Tako pa neće ste, da tako, žive ovde. Da, tako ste rekli. Vi ste bili u dva mandata, ali tako, predsjednik Narodne skupštine. U jednom. Jedan je bio jako kratak, tri nedelje. Bio je kratak, ali sve jedno računamo. Da, 2001. i 2004. Sve jedno. Dakle, Skupština Republike Srbije bi trebalo da bude nešto što
kreira sve što se dešava u državi. Kako vi danas gledate na Skupštinu Srbije? Gledam na isti način kako gleda prosečni građanin Srbije. Kao na mesto nedostojno jedne institucije koja je po svemu bi morala da bude prvorazrednog značaja i najviši organ jedne države. Dakle, kada sam govorio da je 2000. godine su stvoreni uslovi da se Srbija demokratizuje, da se uspostavi pravna država, to je podrazumevalo i da njene institucije stasaju, da se polako one koje nisu izgrađene grade, a one koje su bile u začetku, da se jačaju. Skupština je to trebala da bude na prvom mestu. Međutim, mislim da to nije ni malo slučajno. Skupština se razgrađuje već godinama. Od nje se pravi ruglo, ne mesto demokratskog dijaloga, ne mesto na kome po ustavu, u skladu sa našim političkim sistemom, mora da se vodi, vrše poslovi kontrole izvršne vlasti. Skupština danas je postala već godinama unazad, je zapravo postala u manjoj ili većoj meri mesto za politička prepucavanja najbesmislenija, u transmisiju, pretvorenu transmisiju izvršne vlasti, i dovedena do takvog položaja koji zapravo građane nagoni na pomisao da zapravo demokratija ničemu i ne služi, da to nije dobro rešenje, da je bolje imati jednog vođu, imati autoritarnu vlast i potražiti spas u nekome ko će vam sve umesto demokratskih institucija rešavati. Mislim da to nije ni malo slučajno. Sada je otvoreno pitanje broja poslanika. Da. Umesto da se otvori pitanje uloge parlamenta, da li taj parlament vrši funkcije koje treba da vrši, a ne vrši ih, i umesto da se razgovara o tome kako unaprediti rad Skupštine, ne samo zakonodavno, dizanje ruke po diktatu vlade, nego naprotiv, izgraditi Skupštinu kao instituciju koja kontroliše izvršnu vlast, koja se u Skupštini bira. Tako bi Ustavu trebalo da bude. Tako bi trebalo da bude po Ustavu, tako bi trebalo, kako piše u Ustavu, da bude u praksi. I tako je to u normalnim državama. Ne može vlada da kontroliše Skupštinu, a danas je to slučaj. Dobro, ako mogu da vas pitam, kako je bilo kada je Demokratska stranka Srbije bila na vlasti. Dakle, kakav je bio taj odnos zapravo funkcija predsednika vlade? Mi sada grešimo i kolege novinari, svi grešimo, i predsednika vlade zovemo premijerom, zapravo mi imamo predsednika vlade po ustavu, a ne premijera. Dakle, kakav je tada bio odnos zakonodavne i izvršne vlasti, pošto ste vi bili predsednik Skupštine, a gospodin Koštunica je bio predsednik vlade. Tako je. U to vreme setiće se ko ima volju da se seća kako je ranije bilo. Setiće se da je u to vreme, u jednom periodu dugom, je gospodin Predrag Marković bio predsednik Skupštine. Da. Kako je funkcionisala Skupština u to vreme kada je izvršnu vlast većinu imala Demokratska stranka Srbije sa manjim koalicijalnim partnerima i kako je to funkcionisalo? Tada je u krajnjoj liniji postignuti, to je znak koliko je parlament dobro funkcionisao. Tada su postignuti važni konsenzusi između različitih političkih stranaka. Tada je postignut konsenzus oko donošenja ustava, što je izuzetno težak zadatak bio. I to vam pokazuje koliko je tada, sa koliko strpljenja, tolerancije i u drugačijoj atmosferi vođena politika i bilo stanje u Srbiji. Ali ima mnogo protivnika, ako mogu tako da kažem, tog ustava, i mnogi govore da taj ustav tada 2006. nije donet, na posebno kada je u pitanju referendum koji je trajao dva dana. Onda ovde imate stranke Vojvodini koje govore da Vojvođani nisu glasali za taj ustav. Dakle, i dalje ima mnogo onih koji su protiv tog ustava, nekako i nazivaju taj ustav Demokratske stranke Srbije, a evo sada čujemo i nagoveštaje da postoji mogućnost da će se ustav i menjati.
Da li vi mislite da Ustav treba da se menja i zbog čega bi trebalo i šta bi trebalo menjati u tom Ustavu? On je donet u neviđeno teškim, pod neviđeno teškim Ustavom propisanim uslovima. Dakle, bilo je potrebno na referendumu dobiti većinu neizašlih, kako je to sada slučaj, novim Ustavom je drugačije uređeno, već većinu ukupnog broja birača. Dakle, to je nezapamćeno težak uslov koji je postavljen u vreme socijalizma takozvanog, koji zapravo imao za cilj da zacementira jednom doneti ustav i praktično da stvori uslove da se nikad ne može promeniti. Međutim, čak i taj uslov je ispunjen, ustav je promenjen većinom ukupnog broja birača. Iako se na tom spisku nalaze i oni živi i mrtvi, već znate kako je stanje sa biračkim spiskovima, nekih milion ljudi je tu zapravo nepostojeći. Postignuti konsenzus, njemu se protivila, ako se ne varam, samo autonomaške vojvođanska stranka Čankova. LDP. I LDP, tako je. Znači, praktično u tom momentu minorne stranke su se protivile iz različitih razloga. Danas se tom ustavu pre svega protive i njegovu promenu zahtevaju iz Vašingtona i iz Brisela i to samo iz jednog jedinog razloga, o tome sam već nešto govorio, a to je Kosovo i Metohija. Znači, dakle, problem je preambula, a ništa problem je preambula. Nesporno je da je ustav, kao svaki, pa donesimo sutra i novi, da uvek može drugačije i da uvek može bolje. Književno veče sa Marijom Vargasom Ljosom je jedna ekskluziva na koju je Srpsko narodno pozorište izuzetno ponosno, rekao je Aleksandar Milosavljević najavljujući gostovanje slavnog peruanskog Nobelovca. Scena Jovan Đorđević u ponedeljak 22. juna od 19 časova biće otvorena za sve ljubitelje književnog dela Vargasa Ljose, kome će tom prilikom biti dodeljena i specijalna nagrada za prozu Milovan Vidaković Međunarodnog festivala Prose Fest. Karl Orff je napisao genijalnu muziku i to će treštati Novim Sadom. Kad kažem treštati, mislim da će se to treštanje bitno razlikovati od svega onog što će nam doneti posle Exit, jer stvarno mislim da je Carmina Burana onako nešto što je samo po sebi u muzičkom smislu spektakl. Inače, trudeći se da izbriše granice koje repertoaru Srpskog narodnog pozorišta nameću sezone, Milosavljević pozorišnoj publici u našem gradu najavljuje ovog leta i ambijentalna izvođenja drame, baleta i opere na otvorenom. Za početak ćemo biti u prilici da uživamo u izvođenju Carmine Burane, Karla Orffa, 7. jula na Trgu Slobode. Zahvaljujući Laguni, zahvaljujući kulturnom centru Novog Sada, zahvaljujući Filološkom fakultetu, odnosno Filozofskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu, a ja bih bio slobodan i rekao i zahvaljujući našoj dragoj Bojani Kovačević-Petrović, dolazi u Srpsko narodno pozorište ekskluzivno i jednočasno književno veče će biti zaista ekskluzivna prilika da čujete Nobelovca, da čujete jednog genijalnog pisca. Milosavljević je najavio i uređenje pozorišnog trga u narednom periodu, zašto su, kako kaže, dobili obećanje iz gradske kuće. On je izrazio očekivanje da će taj trg konačno dobiti izgled dostojan Novog Sada i samog Srpskog narodnog pozorišta, koje je, podsjetimo, osnovano 1861. godine. Pomenuli ste da ćete izaći iz Srpskog narodnog pozorišta u smislu sa scene, jel? Da. Na neku uličnu scenu. I je li to i neki način podilaženja publici i približavanja publici i predstavljanja onog što vi radite? Ili je to prosto, čini mi se, nije bilo toliko uobičajeno pre da Srpsko narodno pozorište izađe ispred pozorišta pa održi svoj performans? Dešavalo se da sezonu otvaramo tako što nam ceo orkestar i hor izađu na stepenište Srpskog narodnog pozorišta dok se još moglo stajati na tom stepeništu, dok nije to do te mere ruinirano da
je već opasno prići Srpskom narodnom pozorištu, ali o tome pretpostavljamo ćemo nešto kasnije. Imali smo tu velike koncerte. Desilo se zbog poplava, recimo, da su samo inicijativno ljudi iz Orkestra Srpskog narodnog pozorišta predložili da izađu na ulice, i to dva puta prošlog leta, i da sviraju jedan puta kod spomenika Miletiću, drugi put kod spomenika Zmajovi, i da prikupljaju sredstva za pomoć poplavljenima. I to je bilo fenomenalno, ali upućujem vaše gledaoce, pogotovo ove koji vole da švrljaju po YouTube-u, imate recimo primer da ovako scena i samoposluge i ljudi kupuju normalno, potpuno kao u bilo kom supermarketu kod nas. Mislim da se ta priča i ta scena dešava u nekoj u Sofijskoj, u Bugarskoj, mislim da nije ni bitno. Ljudi kupuju, odjednom neka žena koja plaća na kasi počne da pevuši. Pa se tu kasirka pridruži. Pa neko tamo iz onog dela gde se prodaje povrće počne. I odjednom ljudi u samoposluzi postaju svesni da prisustuju izvođenju arije i dela Wagnerove opere ili, ne znam, Malerove, nije Malerove, ali Wagner mislim da je konkretno bio. Dakle, to je eto bio izlazak umetnika Sofijske opere, koja je inače dobra opera, na ulice, med svet, da razbiju tu tobožnju barijeru između visoke kulture i običnih ljudi. Pa onda imate scene na italijanskim božanstvenima, to su najlepše pijace na svetu, su italijanske, osim one u Skoplju. Dakle, gde ljudi počinju da pevaju, i to je predivno. I sad, da li je to podilaženje publici ili je to potreba da se publici pošalje poruka? Mi radimo nešto što je ozbiljno. Mi to radimo na vrhunski, kvalitetan i profesionalan način. Ali to ne znači da u naš prostor pozorišta morate da dođete utegnuti u crne svečane odela, kravate i cipele koje vas redovno, ili toalete i cipele koje vas redovno žuljaju, pa onda jedva čekate da se ugasi svetlo da izujete, da vam malo noge, cirkulacija proradi. Ne, mi se vrhunskom umetnošću bavimo da bismo ulepšali vaš život, da bismo postavili neka pitanja, da bismo vam pružili neko zadovoljstvo. To je smisao pozorišta. Ipak i za to pozorište treba imati novaca, moram da priznam. Da. Neki ljudi, što bi možda i otišli, kada treba da ode njih dvoje, pa to dođe neka malo viša cena. Nažalost, živimo, ajde, već ste pomenuli. A da vidimo koja je to malo viša cena. Ajde da vidimo koja je to malo viša cena, kad bezmalo na svaku predstavu ko dođe u paru, dakle muž i žena, dvoje prijatelja, mladić i devojka ili kako god hoćete, dobijaju popust. I dakle, nešto što košta 500-600 dinara, odjednom se istopi na 200-300 dinara. Znate, za 200-300 dinara po osobi, živi ljudi nešto rade pred vama. Ti ljudi nisu se okupili slučajno 10 minuta pre gašenja svetla u sali, nego su prošli kroz period od 40, 50, 60 proba. U nekim slučajima su probali godinu i po dana. Ti ljudi su završili neke muzičke akademije da bi naučili da sviraju instrumente. Ti ljudi su naučili da pevaju na određen vrhunski način. Ti ljudi, ako su baletski umetnici, svakog dana, osim nedelje, imaju drill koji se ne razlikuje mnogo od drilla marinaca kad ih gledamo u američkim filmovima. To su baletski umetnici. Ti ljudi, dakle, ulažu ogromno znanje, energiju, trud. Neki put se bave tom umetnošću od svoje četvrte, pete, šeste godine. Ti ljudi ozbiljno rade da bi izašli pred vas i da bi nešto izvili, a vi za to platite 200, 300, 400 dinara. Znači, mi živimo u državi gde ljudi nemaju pare. Mi ne možemo imati cene kao što su u inostranstvu, gde za ozbiljnu operarsku predstavu platite između 150 i 350 evra. Da biste gledali ne premijeru, nego da biste gledali neku reprizu. Dakle, mi jesmo subvencionisani i mi zato ispuštamo cene ulaznica, svesni da nećemo zaraditi i ne treba da zarađujemo. Dakle, mi dajemo
umetnost za u bescenje. A kada govorimo o financijama, koliko otprilike te ulaznice čine neki prihod u Srpsko narodno pozorište? Pa znate šta, možemo mi da zaradimo i 30 miliona, 30 nešto miliona godišnje. Bilo tako što prodajemo ulaznice, bilo tako što iznajmljujemo sale, bilo tako što izmolimo sponzore, donatore da nam pomognu. Međutim, te pare, 30-ak i nešto miliona, dakle, pazite, prošle godine zarada bilo 30 nešto miliona. To je u startu više para nego što sada imamo za realizaciju predstava, za pravljanje novih predstava. Međutim, sa tih 30 i nešto miliona mi pokrivamo sve. Mi plaćamo i dopunu orkestra, i dopunu baleta. A kad kažem dopunu baleta, ja ne mislim na neke ekstra igrače koji dolaze povremeno da bi odigrali nešto, pa ih mi moramo da platimo. Ne, to su klinci koji drže repertoar baleta i nijedna baletska, klasična ili neoklasična predstava ne može da bude odigrana bez te dece. I ta deca dobijaju po 20.000, 30.000 u vrh glave mesečno i to samo 10 meseci tokom godine. Znači, 2 meseca mi se prema njima ponašamo kao da oni nigde ne žive i ništa neće da jedu i da piju. Jer nemamo para. Specifična je težina aforizma jer on ne trpi ni manjak ni višak. On ili jeste ili nije, kao ostalo mi sve u životu, kaže naš poznati aforističar i pojašnjava da je nekada aforizam blesak duha nad blesavom zbiljom, a nekada mu treba vremena da se uobliči. Primera radi, na temu generali, ja sam napisao jedno, dve, tri strane, pak, dok nisam uobličio aforizam i taj aforizam u konačnoj verziji, kad sam ga iščistio, glasi, sudbina nebeskog naroda zavisi od rasporeda zvezdica na epoletama. Astrologija je ono, gore kod nas je sve tumbe okrenuto i tako. I nebeski narod, nebeska država, nebeska Srbija je zemlja visokog rizika. Satira je i svojevrstan dokument vremena u kojem živimo, kaže Marković, a primer je aforizam, u doba inflacije svi smo milijarderi, a nikad siromašniji. Sada je, na primer, mlade ubeđivati ili objašnjavati da je bila inflacija, kolika je bila da smo imali novčanicu od 500 milijardi, apsurdno je. Inspiracija aforističarima je bilo koja pojava koja atakuje na zdrav razum, ali i sve ono što izaziva bilo kakvu polemiku u javnosti. Pljačka i materina je jedinstvena knjiga priča ovog satiričara u kojoj je svaka rečenica aforizam. Naslov ovog dela već se proslavio na grafitima i parolama širom Srbije. Ovakvi aforizmi su, kaže autor, univerzalni i uvek aktuelni, jer uvek će se pljačkati, krasti i otimati. Jedni lažu, drugi kradu, treći pljačkaju, dobro je kad se znaš tako radi. Ili rade dvokratno, kradu non stop i tako dalje. I ko nabroji sve mafije, dobit će jednu gratis. Ni poziv građanima da letuju u svojoj zemlji nije ostao bez svog aforističnog odjeka. Da li smo pozvani ili prozvani da letujemo, ili ako se u Srbiji letuje, onda se odmaramo od nerada. Ako se letuje vani, onda se odmara od rada. Inače, dok je rad stvarao čoveka, Srbi su bili vojeri, to je fakat. Ili kao ono kaže, spojili smo radne i neradne dane, pa ne znamo koje su nam koji. E, od kojih ćemo se odmarati i gde ćemo letovati. I gde su te granice razuma. Granice razuma neće se menjati dok ne ostanemo i bez drugog jajca. Aforizam je grčka reč koja doslovno znači definisati, odrediti. Nastaje, kažu, kada misao zaškripi u krivini vijuge mozga, a u našoj zemlji za svaku vrstu aforizma ne nedostaje konkretne inspiracije, bilo da je u pitanju ljubav, sport, politika ili običan svakodnevni život. Kažite mi, ako bi se zabranilo, a nadamo se da neće i kažu da smo jedno društvo u kojem slobode govora ima, slobode medija ima, kakav je vaš utisak po tom pitanju? Ima cenzure, nema cenzure? Kaže, ima slobode govora, ali nema slobode medija. Da li je
baš ono što sam rekao negde u uvodu, to pravo na slobodnu reč u Srbiji prirodno pravo ili treba da se borimo za njega? Kako se, to je pravo koje se osvaja, iskreno govoreći. A to slobodi medija, medijima i mleko. Mediji su zahvalna tema i onda tu sam ja bio suro prema medijima, iako je televizija meni naklonjena uveliko, ako onda odem na našu najteleviziju pa im kažem šta vrede što će ukinuti smrtnu kaznu ako ostane državna televizija, ili ne ukidajte nam TV pretplatu, platit ćemo samo da ih ne gledamo i tako. Jer i kad ne radi televizija, emituje mrak. A što se tiče i ostalih štampanih medija, jednostavno stepen slobode zavisi od one izborene slobode za koju se svaki pojedinac bori ili ne bori, ili pristaje na... Ako emitujemo mrak, da li se u mraku bolje vidi? Ako iz nekog ugla posmatrate, možda i tako može da se kaže. Pa evo, to je jedan od novih aforizama baš. Ko gleda televiziju u mraku, ne vidi mrak u televiziji. Jer televizija i kad ne radi, emituje mrak. I dok se ne montira materijal, gledat ćete zvaničnu verziju događaja. Eto, zato sam vas i pozvao da malo ipak osvetlimo ovo veče. Ilija, ako je ljudska glupost inspiracija za aforizam, znači li to da ima previše glupih koji vas inspirišu? To je stvarno pitanje često, kako nastaje aforizam, jer je on prirodna reakcija ili reakcija malog na erekciju velikog mozga. I svi se pitaju kako nastaje aforizam, ali niko se ne pita kako nastaje glupost. Jer da nije gluposti, ovo što ste malo pre rekli za aforizam se ne bi znalo. I ako se ne izrodi u aforizam, glupost je jalova. Prema tome, deformacije, ono, jednostavno su predmet interesovanja svakog pravog satiričara. I onda, evo, čak i jedna od definicija aforizma koja glasi, aforizam je kap istine u kojoj se prelama more gluposti. Služi li aforizam tome da nas zasmeje ili da nas zabrine? Pitam vas to zato što je moja reakcija negde uvek kad pročitam aforizam, kad vidim karikaturu ili strip, tako nešto slično. Prvo se nasmejem, onda se zabrinem. Šta kaže vaša publika? Evo, kad razgovarate sa njima... Kaže da humor nije od Boga dar, ne bi aforizam bio piš Boži. To je onako sa humorističke strane gledano, a što se tiče same karikature, aforizam je karikatura u kojoj su se reči nacrtale, a karikatura je slika koju svako ima o sebi. I kad god odlučim da naslikam stvarnost, model mi se pomeri. I objašnjavajući šta je hteo da kaže prethodnom rečenicom, napisao je roman. Ja sam bukvalno napisao roman objašnjavajući šta sam hteo da kažem prethodnom rečenicom. Jer satiričar naprosto izmišlja ono što vidi. A šta je satiričar hteo da kaže, rekla je stvarnost. I u tome romanu o 400 strana koji se zove Zavedi pa vladaj, koji je doživeo dva izdanja, jedno je bilo u tiražu 2000, drugo u tiražu 800 i brzo je rasprodato. Glavni moto toga romana jeste pravimo državu kakvu svet nije video, ako uspemo neće ni videti. A naravno, na njega se naslanja i onaj aforizam napisan još 7. aprila 1995. godine koji glasi prva Jugoslavija, druga Jugoslavija, treća Jugoslavija, prodato. Ili, na kraju aforizam i naslov knjige koji je potvrda iz katastra, vaše zemlje nema. Nažalost, to je taj klizeći start i klizeći ka dnu. A ono kad je osmatrač viknuo zemlja na vidiku, mislio je na dno. I dotakli smo dno, ali nije ono nas, i vrh je dno i tako dalje. A kako ste ono još rekli, kad govorimo o tome, dotakli smo dno, ali nije ono nas? Dotakli smo dno, ali nije ono nas. Jel to još uvijek važi? To još važi, našem propadanju nema kraja, jer kad dođe kraj, sve ode. Konac delo krasi, neka se pripremi konopac. Ilija, vi ste, pišući aforizme, a imate dugo godina staža zaista, ili mnogo godina staža, osmislili neke nove forme koje nisu do sada bile viđene u svetu satire. Meni je to bio izazov i stvarno ima sjasat je tih formi, kažem,
puno, aj sad da napišem knjigu o aforizama o aforizmu, definicije o definiciji, pojmovi o pojmu. I često je ta definicija, aforizam je po starogrčkom i bio definicija, kudi kamo primerenija od onoga što piše u leksikonima, enciklopedijama ili rečnicima. I konkretno da to dokumentujem kada je u pitanju diktatura, moj aforizam na temu diktature glasi: diktatura je oblik vladavine u kojoj diktator ne vlada sobom. Sve je ostalo manje više podređeno tome i objašnjava tu suštinu. Onda napišem, kažem, aforizme, knjigu aforizama o aforizmu, definicije o definiciji, pojmovi o pojmu, oko negde 500-600 aforizama. Zatim napišem knjigu aforizama obima 868 strana, gde pratim neki 45 godina, ispod svakog aforizma je datum. Prvi put u svetu aforistike. Prema tome, ono ostaje dokument vremena. Istinska opozicija danas u Srbiji nalazi se u redovima van parlamentarne patriotske opozicije, jer među strankama koje čine aktuelni saziv Republičkog parlamenta, mišljenja o ključnim nacionalnim pitanjima su ista, tvrde u pokretu Dveri, koji eventualne istomišljenike vide u Demokratskoj stranci Srbije i Srpskoj radikalnoj stranci. Tamo nemate nijednog narodnog poslanika koji je protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju, koji je protiv ulaska Srbije u NATO, koji se zalaže za potpuno drugačiji ekonomski model, koji je za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, odnosno protiv Briselskog sporazuma, koji je za veću saradnju sa Rusijom, a za prekid pregovora sa Evropskom unijom. Znači, nemate drugačije mišljenje suštinski u današnjem sazivu Skupštine Srbije. Građanima Srbije potrebno je jedno osvežavanje političke scene koju će doneti Dveri sa svojim novim idejama, smatra Obradović, i dodaje da se moraju ispraviti mnoge zabune koje se podmeću u patriotskoj opoziciji. Jedno od njih je, navodi kao primer, i tada ako ste protiv ulaska u Evropsku uniju, onda ste protiv Evrope i za nekakav izolacionizam. Mi jednostavno mislimo da je Evropska unija problem. Da je put u Evropsku uniju postao za nas štetan, pa rekao bi čak i poguban. Ali nije Evropa za nas problem. Dakle, mi smo stari, drevni, evropski, hrišćanski narod, mi baštinimo evropske tekovine, mi želimo da unesemo u Srbiju prave evropske standarde. Što se tiče ekonomskih rešenja koja su u ovom trenutku zemlje najpotrebnija, Dveri se zalažu za patriotski pristup ekonomiji, što znači promenu politike protekcionizma stranim ulagačima u korist domaćih privrednika i poljoprivrednika. Kada dolazi strani investitor u Srbiju, njemu se klanjaju svi od predsjednika države, preko premijera, do gradonačelnika i predsjednika opštine. Njemu se daje besplatno građevinsko zemljište, besplatan priključak za struju i gas, on se oslobađa plaćanja poreza, njemu se daje 10.000 evra za svako novootvoreno radno mesto iz budžeta koji pune građani Srbije. A kakav status ima domaći privrednik? U aktuelnim polemikama o izbornom sistemu i broju poslanika u Republičkom parlamentu, ključno je, zaključio Obradović, napraviti takav politički sistem u kojem se neće pitati partije nego ličnosti, gde će se glasati za čoveka, a ne za stranku, i gde će svi krajevi Srbije biti zastupljeni ravnopravno, čime će se dobiti kvalitetna skupština koja radi u interesu svih građana. Da li ste vi svesni da bi to izazvalo jednu veliku turbulenciju u svemu ovome što smo mi do sad slušali i gledali i doživljavali, i sve ono što se događalo i što su nam uvodili neka nova pravila i neke nove uslove, i onda odjednom neki toliki preokret koji bi verovatno opet izazvao revolt kod nekog dela građana koji su se taman sad ušemili u ovaj sistem, da tako kaže. To je sad pitanje izbora. U krajnjem, na izborima ćemo se svi zajedno odlučivati. Imate opciju da ovaj put je, po meni, najgora turbulencija, da je ova vlada najgora elementarna nepogoda, gora od bilo kog grada, poplave ili zemljotresa, da je to ta vlada koja te vodi u bankrot, u propast, u zavisnost od MMF-a i Svetske banke, u zaduživanje od ne znam koliko desetina milijardi, u uništavanje preostalih prirodnih i prirodnih bogatstava, u prodaju preostalih preduzeća. Znači, taj put kuda vodi? Vodi da Srbija postane strana kolonija, a svi mi jeftina radna snaga, kako nas inače naša vlada reklamirala na CNN-u, ako se sećate. Znači, ako je za Srbiju najveća reklama da smo mi jeftina radna snaga, onda je perspektiva Srbije jedno neorobovlasništvo, jedna kolonijalna situacija. Ono što mi kažemo, da, dovešće do turbulencija, ali će dovesti do pomaka, dovešće do razvojnih kapaciteta. Znači, jednostavno, kome se mi obraćamo, kome mi objašnjavamo? Mi objašnjavamo svakom građaninu da poveže jednu ključnu stvar. Svi znaju da smo mi iz Dveri rodoljubivo orijentisani.
Znaju da smo mi protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Znaju da smo mi protiv ulaska Srbije u NATO. Znaju da smo za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije, da smo protiv Briselskog sporazuma. Znaju da smo za Rusiju kao strateškog partnera broj 1. Znaju šta mislimo o Haškom tribunalu, o Srebrenici, o čemu god hoćete. Ljudi znaju da smo mi tradicionalisti, ljudi okrenuti porodici, veri, tradiciji, dostojanstvu, nacionalnom i duhovnom identitetu. To se o nama zna. Šta se o nama ne zna? Ne zna se šta mi mislimo o ekonomskim i socijalnim pitanjima. Zašto se ne zna? Zato što se plaše naših rešenja. Čak i premijer Vučić u jednom trenutku rekao da jedina opasnost za njegovu vladu nije Bojan Pajtić, nego, kako on kaže, desne, a ja kažem rodoljubive, patriotske političke opcije koje imaju rešenje za ono za što on nema rešenje. Znači, građanima mi sada samo treba da objasniti. Čekajte, kako nema rešenje? Da treba izmišljati toplu vodu. Prosto postoje neke stvari koje, evo, vi ste sad već naveli. I evo, sad gledalci već znaju, aha, oni će raditi to i to. I što sad taj Vučić ne bi uzeo i radio to isto? Kako da vam objasnim? Postoje rešenja, a vi kažete, oni nemaju rešenja i plaše se vas. Ipak tu nešto nije samo da oni nemaju rešenja, nego ipak tu ima još možda neki da se mi razumemo, Aleksandar Vučić zna sve ovo što ja znam. Zna bolje od mene. Naravno. Zašto on to ne radi? Zato što je u određenom trenutku, da bi se dokopao vlasti, preuzeo određene obaveze prema određenim stranim centrima moći. Tako to funkcioniše od 5. oktobra 2000. E, mislite da vas to neće sačekati? I nas će to sačekati. Samo je pitanje vašeg političkog karaktera, vašeg političkog morala, vaše političke principijalnosti i spremnosti na žrtvu i na borbu. Znači, Srbija da bi bila samostalna, nikada nije mogla lako to da izdejstvuje. Da se razumemo. Znači, nikada u istoriji Srbije nije bilo lako. Nikada na dušeku sve duvan pušeći nismo mogli da dobijemo ništa. Nikada niko ništa nije poklonio. Za sve smo morali se izborimo. Tako moramo i danas. Moramo da se izborimo za našeg domaćeg privrednika, moramo se izborimo za našeg domaćeg poljoprivrednika, moramo se izborimo za prezadužene porodice, moramo se izborimo za selo, moramo se izborimo za našeg poniženog prosvetara. Znači, mi to moramo da zaštitimo. Da li će biti teško? Ko će protiv toga se suprotstavi? Ko će da nas ruši sa vlasti zbog toga? To je sad normalno. To je očekivano. A šta sam hteo da vam kažem u tom ključnom ekonomskom patriotskom smislu? Građani danas treba da razumeju da ako ne budemo patriotski gledali ekonomiju, nećemo imati ekonomiju. A šta znači patriotski gledati ekonomiju? To je sjajno pitanje. Patriotski gledati ekonomiju znači da mi u državi Srbiji moramo da se pitamo. A ne možemo mi u državi Srbiji da se ništa ne pitamo. A pitamo se na izborima. Ništa se ne pitamo. Evo da vam dokažem. 20 godina nije bio nijedan referendum u Srbiji. Ni na jednu temu. Niko nas nije pitao da li smo za Briselski sporazum, da li smo za gej paradu, da li smo za prodaju Telekoma. Bilo šta. Niko nas ne pita ništa. To se podrazumeva time što smo glasali za određene ljude, podrazumeva. Znate zašto? Zato što ti ljudi na tim izborima nekad ne pokrenu uopšte tu temu, a nekad pre izbora kažu jedno, kao Srpska napredna stranka koja je 2011. podnosila krivične prijave protiv režima Borisa Tadića zbog prodaje Telekoma, a danas prodaje Telekom. Dakle, šta je Srpska napredna stranka? Prevara. Znači, ne možete pre 3 godine se buniti protiv prodaje Telekoma zato što vam je to tad opoziciono zanimljivo, a sada prodavati Telekom. Ništa se nije promenilo. To je taj Telekom koji ostvaruje profit od 200 miliona na godišnjem nivou, koji zapošljava naše ljude, koji zapošljava naše dobavljače, koji ima bezbednosne veze naše vojske i policije, koja je najjača srpska firma na Balkanu, ne samo u Srbiji, nego u Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Što ga prodajete? Zašto Nemačka i Norveška nisu prodale svoj Telekom? Zašto naš državni Telekom prodajete državnom Telekomu Nemačke, Austrije ili Norveške? Ima li smisla? Nema. Zašto to radite? Izdiktirao nam MMF. Pa povucite se sa vlasti. Ne možete, vi ne umete da se suprotstavite MMF-u. Vi ne umete da pregovarate sa MMF-om. Znači, dajte šansu nekom drugom. Znači, ključno je pitanje, bez slobode nema ekonomije. Bez toga da se mi pitamo i odlučujemo, bez naših banaka nema ekonomije. Bez naših privrednika nema zapošljavanja, nema novih radnih mesta, nema onoga što se pokreće ovde u našim redovima, u našim krugovima, da naš novac se vrti među nama. Znači, naša ideja tu, mi čak razmišljamo da u tom smislu, pošto ste mi pomenuli da građani potpuno znaju šta od nas mogu da očekuju, ajmo krupan plan. Znači, moramo da zaustavimo zavisnost od MMF-a i Svetske banke. Moramo da zaustavimo dalje takvo pljačkaško zaduživanje. Znači, te kamate... Kako da zaustavimo kad im već dugujemo novac? Druga je stvar što im dugujemo. Da zaustavimo novo zaduživanje. A to što im dugujemo, po principu Grčke, da uđemo u pregovore sa njima za otpis dugova. Znači, to je pozicija koju je zauzeo grčki premijer Cipras, to bi zauzele Dveri kada bi se pitali i odlučivali o Srbiji. I vidite, on pregovara sa njima. Nisu to laki pregovori, ali on pregovara. On se bori za svoju državu da se neki deo dugova otpiše, da se odloži neko plaćanje. Ko to pregovara za Srbiju? Niko.
Dakle, prva stvar je to, zaustaviti zaduživanje i pregovarati za otpis dugova. Druga stvar je podići carine na uvoz strane robe i time podržati domaćeg privrednika i poljoprivrednika. Treća stvar je razvojna investiciona banka koja daje po povoljnim kamatnim stopama domaćem privredniku i poljoprivredniku. Nakon toga vi morate da uđete u pokušaj, i to je ključna borba od koje će zavisiti privredni opstanak Srbije, da stranu robu zamenite domaćom robom. Da vidite koje to industrije vi možete da pogurate, koje mogu da budu konkurentne na domaćem i svjetskom tržištu i koje mogu da zamene stranu robu ovde. Mi ne moramo da pravimo avion, ne moramo da pravimo ni najbolji auto na svetu, ali niko ne može da me ubedi da mi više ne znamo napravimo traktor, motokultivator, priključnu mehanizaciju, nameštaj, tekstilnu industriju, prehrambenu prerađivačku industriju. Čekajte, mi ne umemo da napravimo ajvar, džem, domaći sok. O čemu se radi? Ko je uništio te firme, ko je uništio te naše kapacitete, ko je to rasprodao, ko je to upropastio, ima li iko odgovora? I tu dođemo recimo do još jednog lažnog predizbornog obećanja, to je borba protiv kriminala i korupcije. Pazite, 3 godine su na vlasti. Za 3 godine Aleksandar Vučić i ovo sudstvo i ova vlast nisu završili ni jedan sudski postupak. Ni jedan političar, tajkun ili kriminalac koji je opljačkao Srbiju u posljednjih 25 godina. U ovom trenutku ne nalazi se u zatvoru na odsluženju višegodišnje zatvorske kazne na osnovu pravosnažne presude. Nijedan. Srbija opljačkana, uništena, upropaštena, niko odgovara. Da li je to normalno?